smo rokali noće s mamom i njega. Letao sam 3 metra u vazduhu. Ja samo kažem, možemo da popravimo teren. Jeste se vi nekad zajebali kad ste mene poslušali, bre, šta? Da, uvek smo se zajebali kad smo tebe poslušali. Ako slučajno me zaluta neka bomba i pošalje sve u piču lepo materijalno. Ili ovi naši zavuku ovde PVO, pa nas piče zbog toga. Znaš ko će da igra? Rebrača, Bodiroga, Đorđević. A protiv Siske Katurče, mene i tebe. Pa da. Puška, neza! Beži, Buga! Se ložiš ti na kraju malo? Sutra malo. A gde im je drugi koš? To je, fali drugi koš. Primila si se. Jesam. Pa joj, volim ja tebe i dalje.